sa Federer je to pogrešno razumio. Pogrešno, potpuno. Našao, nije on znao to, zapustio ga. Dole je krenuo da čisti po svetu i onda je ovaj video nesreći govu reklamu, čistimo Srbiju i... 2-0, Visovi Krajićevo su pobedili! Čestitamo! Navukli su, znači, babac. Na svoju vodenicu. Ekipa Visovi Krajićevo pobedili su na plačenju Konopca Big Trade Besara. Big Trade Besara. Ilija iz Krajićevo, spotovac. Siriga, eto. To je to. Breko, šta nam je ostalo? Sad ćemo da idemo Parlovske mornare. To mi je, to mi nešto, na hromiju mi to nešto vuče. Pa to smo čekali, je to ono kumanje i ono, one pena i to. Da. Sad će da bude ludilo. Brko, hoćeš i ti da staviš peraje, šlauk i to? Nego šta? Jao, čao. Ali na kraju to... Ajde, da ti ne spadnu brkovi.